Ćao drugari, dobrodošli nazad na Filmovi ukratko. Danas ću vam prepričati ljubavnu dramu iz 1980. godine pod nazivom Plava laguna, pa hajde da počnemo. Film počinje tako što jedna porodica kreće na putovanje u Evropu. Na brodu se nalaze 9-godišnji Richard i 7-godišnja Emeline, koji su rođaci, kao i Richardov otac i kuvar koji je pripremao hranu. Takođe, na brodu je bilo i drugih putnika. Odjednom izbija požar, zbog čega kuvar Peti uzima decu i smešta ih u mali čamac za spasavanje. I drugi ljudi su se spasili, ali zbog gustog dima koji se proširio svuda, nisu mogli da vide jedni druge, te se Peti odvojio od ostatka grupe. Sada je Peti bio sam u Tihom okeanu sa dvoje male dece. Jednog jutra, kada je Emeline otvorila oči, ugledala je ostrvo i odmah ga pokazala Petiju i Richardu. Peti se veoma obradovao, okrenuo čamac ka ostrvu i njih troje su stigli na kopno. Tamo je bilo mnogo ptica, sveže vode za piće i obilje hrane, zbog čega su bili veoma srećni. Sada su mogli da žive tu dok ne stigne pomoć. Tada pronalaze kanister pun ruma, a Richard otkriva i ljudsku lobanju, što je značilo da je neko već bio tu pre njih. Videvši sve to, Petiju se mesto više ne dopada i on beži sa decom. Takođe im zabranjuje da jedu crvene bobice jer su otrovne i njihovo konzumiranje uzrokuje smrt. Nakon toga, Peti uči Richarda kako da peca, izgradi kuću i mnogim drugim korisnim stvarima. Jedne noći, dok su deca spavala, Peti je pio rum. Čuo je neki zvuk koji je dolazio sa druge strane ostrva, pa je sledećeg jutra otišao da izvidi situaciju. Tamo je zatekao meso i krv na kamenu. Preplašen, odmah je pobegao i uveče upozorio decu da nikada ne odlaze na drugu stranu ostrva. Postojalo je nešto na tom ostrvu čega se Peti plašio. Jedne noći Peti se jako napio, plesao sa decom neko vreme, a zatim zaspao. Deca su takođe otišla na spavanje, ali kada se Peti probudio u toku noći, otišao je na obližnje ostrvo. Ujutru, kada Richard i Emeline nisu mogli da ga dozovu, krenuli su u potragu. Uzeli su čamac i stigli do njega, ali su se užasno preplašili kada su shvatili da je Peti mrtav. Ostavili su ga tamo i otišli. Nakon Petijeve smrti, deca su bila veoma usamljena. Te noći Emeline predlaže Richardu da odu na drugo ostrvo. Sledećeg jutra su napustili to mesto, uzeli svoje stvari i preselili se na susedno ostrvo. Prateći ono što ih je Peti naučio, Richard je izgradio kuću za njih i tako su počeli da provode dane. Prošle su mnoge godine i oni su odrasli. Naučili su kako da prežive i bili su srećni. Kako su odrastali, počeli su da se privlače zbog fizičkih promena na svojim telima. Nesvesno su posmatrali jedno drugo, ali nisu razumeli te emocije, niti je postojao iko ko bi im objasnio ta nova osjećanja koja su za njih bila prilično stresna. Jednog dana, dok je bila u vodi, Emeline je ugledala krv oko sebe. Veoma se preplašila i odmah pozvala Richarda, ali je ubrzo shvatila da krv dolazi iz njenog sopstvenog tela zapravo, to je bila njena prva menstruacija. Kada je Richard došao i video krv u vodi, pitao je Emeline šta se dogodilo, ali mu je ona rekla da ode. Kasnije ju je ponovo pitao zašto krvari, a ona mu je odgovorila da ne zna. Richard je mislio da je povređena i želeo je da vidi ranu, ali mu ona ništa nije otkrivala. Zbog toga se Richard naljutio i otišao, govoreći joj da krije mnoge stvari od njega. Kako je vreme prolazilo, oboje su se sve više privlačili. Emeline je posmatrala Richardovo telo, a Richard njeno. Jednog dana, Emeline je začula zvuk bubnjeva iz daljine. Otišla je da vidi o čemu se radi, dok je Richard lovio ribu. Kada je prišla bliže, shvatila je da zvuk dolazi sa onog drugog ostrva koje su napustili. Tamo je ugledala idola statue i krv oko njega. Uplašena, pobegla je nazad kod Richarda i sve mu ispričala. Čuvši to, Richard ju je izgrdio jer su od detinjstva poštovali pravilo da nikada ne odlaze na druge strane oba ostrva, a ona ga je prekršila. Te noći, Emeline je sanjala kako se Richard davi i umire. Probudila se preplašena, zagrlila Richarda i rekla mu: "Obećaj mi da me nikada nećeš ostaviti." Richard je obećao, nakon čega ga je Emeline poljubila. Međutim, Richard nije uspeo da kontroliše svoje nagone i pokušao je da je prisili, zbog čega se ona naljutila i otišla. Kasnije u toku noći, Richard joj je ponovo prišao i počeo da je dodiruje, ali se ona probudila, izgrdila ga i oterala. Richarda je Emeline veoma privlačila, ali ona još uvek nije potpuno razumela njegova osjećanja. Ujutru se Richard naljutio i počeo da odlazi, a Emeline ga je pratila kako bi ga umirila. Ipak, pošto nije razumela šta on tačno radi, počela je da ga doziva, što ga je dodatno iznerviralo. Jednog dana, Richard je ugledao brod na pučini. Odmah je otrčao kući jer je tamo pripremio drva kako bi zapalio vatru i poslao signal za pomoć. Brod je videla i Emeline,
ali namerno nije zapalila drva. Kada ju je Richard pitao za razlog, nije mu dala pravi odgovor. Zapravo, Emmeline se ovo mesto mnogo dopadalo i želela je da ostane, dok Richard nikako nije hteo da bude tu. Nakon toga, Richard pravi splav za sebe i kreće sam ka otvorenom moru sa nešto hrane i vode. Međutim, ubrzo nakon udaljavanja od obale, splav se raspada i on se vraća. Emmeline mu se tada ruga, a između njih izbija svađa. Richard je otišao kući, izbacio sve njene stvari napolje i rekao je da je on izgradio kuću i da ona više ne može tu da boravi. Zbog toga je Emmeline morala da živi u maloj pećini, a počela je i kiša. Tokom tog perioda razdvojenosti nisu razgovarali. Jednom prilikom, dok je Emmeline išla da ostavi cveće pored statue, nagazila je na otrovnu ribu kamen zbog čega se teško razbolela. Richard je, zabrinut što je danima nije video, otišao do njene pećine i zatekao je u lošem stanju. Emmeline ga je zamolila da je odnese do Boga, kako je nazivala statuu idola. Richard ju je odneo tamo i pomolio se da ona što pre ozdravi. Nakon što se odmorila, Emmeline se oporavila. Nakon toga su ponovo počeli da razgovaraju i provode vreme zajedno. Jednog dana, dok su sedeli i jeli voće, zbližili se, poljubili i po prvi put postali intimni. Konačno su razumeli to osjećanje i uživali u romansi. Mnogi dani su prošli u sreći. Međutim, Richard je primetio da se Emmeline ne osjeća dobro i pomislio je da ga više ne voli. Ona mu je objasnila da je bolesna i da osjeća da se nešto pomera u njenom stomaku. Kada je Richard stavio ruku na njen stomak, i sam je osjetio pokrete. Zapravo, Emmeline je bila trudna, ali su oboje bili potpuno nesvesni toga. Jedne večeri, Richard je začuo neke glasove u daljini i otrčao da izvidi ko je to. Otkrio je da na ostrvu ima još ljudi, bili su to lokalni urođenici plemena Jaj, koji su dolazili kako bi prineli ljudsku žrtvu svom božanstvu. Preplašen, Richard je odmah pobegao nazad. Na putu ka kući začuo je Emmelinin krik. Ona se upravo porađala ispod nadstrešnice. Uz Richardovu pomoć, na svet je donela dete. Oboje su bili presrećni, ali beba je neprestano plakala. Richard je mislio da je gladna i pokušao da jede vodu i voće, ali tako mala beba to nije mogla da jede. Tada ju je Emmeline uzela u naručje i počela da je doji, nakon čega se dečak umirio. Dali su mu ime Peti, u znak sećanja na preminulog kuvara. Prošlo je nekoliko meseci i dete je poraslo. Jednog dana, dok su se svi troje igrali na plaži, do ostrva stiže brod Richardovog oca. Otac je video Richarda sa daljine, ali je pomislio da je reč o lokalnom stanovniku, pa je nastavio dalje. Iako su videli brod, Richard i Emmeline više nisu imali želju da se vrate kući, bili su veoma srećni tu gde jesu. Jednog dana su posetili staro ostrvo gde su prvi put došli sa Petijem. Dok su se prisećali prošlosti, dete je ubralo crvene bobice i stavilo ih na splav, što oni nisu primetili. Na putu nazad, dete je slučajno ispustilo veslo splava u vodu. Emmeline je pokušala da ga dohvati, ali pošto nije uspevala, pozvala je Richarda koji je sakupljao voće. Richard je skočio u vodu, ali Emmeline je u tom trenutku ugledala ajkulu kako mu se približava. Kako bi ga spasila, bacila je drugo veslo i oterala ajkulu. Spasila je Richarda, ali su sada ostali bez vesla i splav je počeo da se udaljava ka otvorenom okeanu. Nakon izvesnog vremena, našli su se usred okeana bez hrane i vode. Proveli su tako 2 dana, brinući se za dete. Od gladi, dete je pojelo otrovne bobice, što je Emmeline prekasno primetila. Očajan, Richard je uzeo preostale bobice, podelio ih sa Emmeline i oboje su ih pojeli, odlučivši da okončaju svoje živote zajedno sa detetom. Ipak, nisu umrli odmah, već su samo zaspali jer su pojeli malu količinu. Tada Richardov otac uočava njihov splav i približava mu se. Jedan od članova posade mu saopštava da su živi i da samo spavaju. I tu se film završava.